Gospodin Savo, ovo je ova stena o kojoj smo malo pregovorili, ona je na našoj teritoriji, put je, da tako kažem, brine Republika, treba preduzeti mere i kada je u pitanju ova stena. Dakle, vidimo ovu stenu, vidjet ćemo nizvodno prema selu Vlasi i tunelima, takođe na nekoliko mesta sličnu situaciju. Upravo sada snimamo postojeće stanje i na osnovu toga se pravi zapisnik od strane saobraćajne inspekcije i direkcije za izgradnju i na osnovu toga se sačinjava zapisnik koji se prosleđuje Republičkoj inspekciji da oni preduzmu mere da se otklone ove potencijalne opasnosti. Kako kaže vaš kolega iz direkcije, ovo može da padne za 15 minuta, a ne mora za 1000 godina. Ali evo pogledajte koliko je to puklo, koliko se razdvojilo. Sve moguće rizike treba smanjiti na najmanji mogući nivo. Dakle, mi sad možemo da vršimo procenu da li će to pasti danas ili za 10 godina, ali realna opasnost postoji. I uvek govorim po svim pitanjima, pa i po ovom, da sve moguće rizike smanjiti na najmanji mogući nivo i na taj način, regulisati tu oblast da bude što bezbednije. Da ljudi bezbedno prolaze ovde. Da, da. Hvala.